Škola futbala Prestiž iz Vranja učesnik je mnogobrojnih turnira, ali su fokusirani i podržavaju humanitarne akcije. Prošle godine bili su učesnici turnira u Makedoniji i Bugarskoj. Planovi su im da svakoga dana napreduju i individualno i timski, jer njihova škola nije samo škola futbala, već i škola života, rekao je gostujući u Pčinjskom jutru Milan Bojković, jedan od trenera. Ono što ih očekuju narednih desetak dana jeste turnir u Makedoniji. Sad za 10 dana, 28. putujemo u Strumicu, to je međunarodni turnir Pandev Cup. Mi smo prošle godine bili na tom turniru, on je prvi put bio održan prošle godine, ovo je drugi put kako se održava. Vodimo decu u generaciju 2007 i 2008. To su ovi momci ovde. Nažalost, turnir se sada održava u dva perioda za mlađe koji će da krene 21. februara i ovaj koji je za nas 28. On traje 4 dana, vodit ćemo 20 dečaka u obe selekcije. Nadamo se, prošle godine smo ispali u grupnoj fazi, bili smo i krenuli sa radom, znači imali smo 6 meseca kako postojimo. Prvi deca dok sad su se uhodali.